Gotovo 500 kvadratnih metara u koje su smeštene kuhinje i jedna učionica četvororazredne takozvane brusničke škole bile su preplavljene kišnom i fekalnom kanalizacijom. Odvodne cevi nisu mogle da prikupe svu vodu koja se nakupila u podrumskim prostorijama, pa je voda uništila podove, parket, stolove i klupe, ali i deo učila u jednoj od učionica. Ovo je jedan primer kako dolazi do problema, ne zato što smo na ovom mestu konkretno imali poplavu, nego tako što se izliva kanalizacija. Naš je zadatak sada da mapiramo sve škole, da vidimo koje su to kritična mesta, da nam se ne bi dešavalo iz istih razloga. Mi moramo da delujemo preventivno. Ovo je jedno od onih mesta gde sada znamo šta treba uraditi da nam se ne bi dešavala izlivanja kanalizacije, kao što je u ovom slučaju. Ja mislim da ćemo biti u mogućnosti, odnosno konkretno ministarstvo će biti u stanju da izdvoji jedan deo novca za sanaciju. Direktor škole Slobodan Pantić kaže da je za 12 godina koliko na čelu ove ustanove ništa slično se nije desilo i da najveći problem nije količina padavina, već nemogućnost kanalizacione mreže da primi sve otpadne vode. Najverovatnije, ja pretpostavljam, nedovoljna presek cevi da primi tako veliku količinu vode. Kažem, to je neki moj subjektivni sud, da li je nešto drugo razlog i uzrok, ja ne znam, ali ovde sam 12,5 godina, vi me poznajete, i u prethodnih 12,5 godina, u zadnja 4 meseca, ovo je drugi put da dolazi do plavljenja. Pre 4 meseca je, ono jesenas kad su bile velike kiše, poplavilo, ali je prodor vode bio svega nekih 7-8 centima. Sada je to daleko više, skoro 10 puta više, i šteta je naravno proporcionalna, na neki način proporcionalna, baš direktno ne. Kolika šteta, rano je proceniti, ali rado je obećanje nadležnog ministarstva da će pomoći u sanaciji oštećenja u najstarijoj osnovnoj školi u gradu.